Koliko para si izgubila? Če te udari mendaš. Zimska šetnja. Hoću čarape da kupim vunene od tebe. Do 120 km potrebno da pređem da bi došao da snimam ovu babu. U jednom smeru. Naišli smo na baku u šumi u blizini njene kuće. A ja sam čuo od čoveka da je izgubila penziju odmah nakon čim je uzela iz pošte i pitao sam je da mi objasni situaciju. Da mi pričaš kako si penziju izgubila. Kako si ja? Ne imaš prestilka, džep, ne u džepu i turimno, ja sam ti ova kao da vod turiti. Unutra? Evo da rode, ne u džepu, ono tuka. I izgubila si pare? Pa izgubila sam ih kako. Odmah pošto si gi uzela iz pošte? Pa ja i do banka te i ka pogledao, neki nema u džepu. Poreko te kajka, oni sta sumo vreme tu stojali, oni ne beše mnogo. A oni kako bi ja svijenili bi ja. Da, u knjigati. Pa znala sam na kuptiki, sve li crveni bi ja. Koliko para si izgubila? 15.000, brate, 150 evra, to sam na naše pare. Manje. Pa 9 džaka brašno, brate, fate. Ma ja će ih preželjiti. Neko se obradao. Šta, brate, ja sam išla na pazar, ja to čudo toga ne je bilo. A ti si reče, ja rekao, neću gi da kupim, ti reče, nemoj da kupiš. Ma ja sve mislim u džepu, da se bez grčilo, tako da bi se tala. Ono ne u džepu, ono iz krajna dole, pa na. Srećni dobitnik je. Imao je sreća neki. Neko je imao, ne bile moji. Viš kako se lako uzimaju 100 i nešto evra. Nađeš gi na ulicu. Pa odem u busirat, kupim si to, kupim si ono, ne štete se. A sam nema jedan mjesec, nema da. Tačno po 2 jadarki 6 puti dojdem do busirat, toliko po 2,5. Ajde ide. Toliko trošiš, 2.500. Jebi mama. Evo je baba. Baba je dobro prošla na videu. Za ovaj mali kanal to je dovoljno pregleda. Neka nemam telefon, ja i to manje ispleto. Samo jedan čarap nema da... Hoću čarape da kupim vunene od tebe. Što? Da kupim čarape vunene. A? Ono ne, samo evo neka ti oni ti po moju čarapje nosiš od mojte. Da, još, evo gi, tu su. Ko maj da me nasilate. Gotovice? Pa Martin. Ima tu odme ti vrstilo to sjeđu proba. Sad vepo pućera se sad tuko ti nosala. Kad je zdravila. I šort je babin dobro prošao isto. Kad je prekarao i gol sa veliko zot. I to sam ime nešto evo. Vidim publika voli babu, samo je malo manje razume, ali sada stavljam subtitul šta da radim. Evo, zimska šetnja. Pozdravi baba ljude. Ja me jadesa ne mogu. Pozdravi. Ko je? Pozdravi ljude. Kaj vidiš? Vole te ljudi, znaš. Popularna si na internetu. Kjera ne mogu novki mi, ajde. Još se zabradi dosta. Evo je baba. Babini drva za zimu spremni. Vidite kako baba hoda za svoje godine. Ali priča non stop. Koliko dana nisi izlazila? 2 dana tu na gorne sam izlazila. Pa šta si radila? Pa se nećemo stupne se izlazi. Ne se izlazi koliko je bilo ladno je. A prošli put kad smo dolazili bilo je sneg. Evo na kratko da vidite. Evo babina kuća. Ko je gledao prošli klip on zna. Evo vidite koja divljina. Oko kuće nigdje i nikoga. Lupaj! Kaj tresnemo nutečat. Nemoj tako baba da lupaš. Otključavaj. Ima katanac baba. Uhlele. Opet mračno kod tebe baba. Neće to, neće, vamo. Gdje se pali svjetlo? Evo ovo, to neće. Ovo? Te tuka to. Dobro. Mnogo mračno. Sedi, pogledaj što čorapini ima. Pazi, onako majgo to. Pazi, brate, puno najlonka. Ovo ja sa pogolemi ti je pogolemi. Pazi što se, koliko se ne znam. Koliko para? Daj da kupim. Nema da kupiš ti. Da kupim, ne. Bez pare. Nema bez pare. Da javi. Evo baba, izvoli. Pa neka si Za tebe. Ostavi tam. Gledaj, neće da uzme pokloni.
Inače ovdje se vunene čarape nosi u sred leta. Evo, Eto si će nos skineš ovaj. u sred leta nose ove vunene čarape. A ba go pledo da se ne raspita. Čekaj, ja turim kafe to napravim. Pa ja gledam da ispred tembra Milatko će se pukne proletreve. Da kopam za luko dojka ne je treba salo. Ja imam bolje čarape, baba, od tvoje. Koji ti plete, ti je pomolata, malečki? Malečki. Neću kafu ja. Nećeš ti? Ne. A. Tom nećeš kafe takać, i od medo će kusneš. Ja ću 200. Ti ja da vrnu na ta čaša. Jedna ta čaša će vrnu. Baba uvijek ispoštuje sa kafom. Ali se nervira zbog novca koji To je izgubi. Anata si zagubio nama pa mi krivo nama. Eto i štap je izgubila. Uključeno. Ta pare, brate, kako misli čovjek, nema se sekira. 5 dinara zagubi pa se čovjek sekira, ma ajde. Ja što moju u banka ta pogleda, nema gdje pariti. 15.000 mjesec dana li guraš sa 15.000? E pa, Koliko? ja mogu pomogu, ja mogu si dati koliko mogu da si ponesem, toliko si poarče, po 2000 polovina ponesem, to 3 povojče ne mogu. Jedna kupovina 2000 dinara. Pa, a onih 3 petici jebi mama. Pa koliko si mogla sa 15.000 da živiš? Pa toliko, brate, po 15.000. Da ga oženimo li? E pa, ako možemo naći oženje. Evo, ako ima neka slobodna 40 godine plus za mog ujaka, nek se javi. Da mu nađem? E pa ako ima neko ja najdem. Dobro. No neće mi sad tražat gospodareca, neće se. Neće niko da radi, ja? Neće se ga. Kuća u grad kova pa onda. Posao. Dešava se. Razne sluba legite ja ništa. Razno. Dobro, baba grand kafu kuva. Obijem ti se od Kobalovci, goli. E pa saj stava koža u drugo. Baba zaboravila da uključi ringlu, a kuva kafu. Ono iće ne zagrvalo do sada. Traži čarape. Pa neka sine. Polako, nema polako. Pa nema. Ja ovdje ovdje kubilja nema, ja i prebao unuđu to manje. Koliko puno čarapi ima baba. Ovdje se- Puna kesa čarapa. A ovdje ne kajte, ovdje si nosi, ja ću ga upravim poslije toga. Te ti je sve malenke. Golemi se ne, a? Ne, samo golemi. Te ti je tamo što izvodi isto. Te ti je najmoj da bi dat. Čekaj mi vaško kafeta. Ne, pa kafeta sa gostine vozi. Neće kafa još. Da, pa možete. Ovdje se po... Ili te iza mene ove da ga udam na nju. To ti je sam neki. A tebe se ti malo... No neko korobro, ostro manjišća dobre. Ne sad, a mate tu petit. Dobre čarape. Prodato. Koja je cena? Skuvala kafu baba. Do 120 km potrebno da pređem da bi došao da snimam ovu babu. U jednom smeru. Milačko mase ima. Ima se. Med. Pa ubav bugarski med, bre? Da. Ubav. Ja bok pariće, ima se lažičene kada go turije, ne znam. Evo 2 para čarapa smo kupili. To ti je- Mislim nismo kupili nego sad ću da im dođe da uzme pare. Koja pa nešto manje to bre, pazite koja pa nešto bre. Evo ti za pare za čarape. Če tu udari me daš. Uzimaj. Ima zemlji si. A, uzimaj. Ja bra man,
mi se otuka. Izgubila si pare, uzimaj. Ma za šta će mi to? Pa pelela si čarape. Ja ne. No, Uzimaj. Ostavi to. Evo ovaj će plati. Ostavi ti. On je plati. Sam plaštan da ne zna dodi. Ostavi. Pelela si čarape, uzimaj. Ajde. Ostavi to va. Ajde, uzimaj pare. Ostavi, nema ja pare da ti zimam. Mene Milačko što mi pomaga, zimali mi pari. Ajde dok plaćam, Nema uzimaj. to Milačko će si upravlja, mera, zato što vi kaže... Opa. Ako će pari, Milačko. Kako šljaka. A mene sve sekire. Pišite u komentarima za šporet, evo kakav je taj Će šporet. dojdat drugi. Šporet stariji. Uglavnom, ti šporeti stariji na sred sobe su bili. Nećeš li pare? Šta? Pare. Ma ja ostavi tamo, bre. Pari, ja imam pari, ne sam bez pari. Ajde, baba. Ajde tjera ti spraća. Da ugasi Ja svetlo. imam juže gori drvo. Bilačko, ja ako ne dojem ti kad dođeš, donesi da dam te to. Dakle. Čirem, ja imam juže gori drva. To je crkveto. Imam pari, sine, imam. Ne sam bez pari, zalebi se. Ama me ja, kod ja pari čovjek, padnat mu jedarka, padnat mu vodki. Kup, brate. Crvenica, brate. Oni beo kutkane, oni se padnalati. Kako ne samo se tilo je rasparjen, ako ne sad zgazani, vidiš kako se čepkale kod djetinjke. Tejtvite maleći, bo gospodci čorapi. Opranje. Ja imam juže gore. Zladnuje Gledaj, dlej do kolena. Ima dve klubinja meći. Така рече. Злоги до колена. 5 дни. Od mekatova, ova vunama kako vunkali, što je, gledaj go. Vunali je. Što je ono gore, baba? Što je to? Ko će ne bilo to? Svinju si čuvala tu. Pa svinje se ranjaše letnje vrijeme. Eto. Po koliko je malo, ja mislim jedna svinja samo da može stane ovdje. Pred ovim kraj pa na salotama. Već zahladnuje gotovo. Ja така mislim se. Hladni talas je prošao, ali nije dalje Haramke. idealno. Nema ja prekrivi. Па ти дойди друг ден.